Pa ja sam pre svega zadovoljan podrškom gradske uprave, gradonačelnika, zamenika gradonačelnika, predsjednika Skupštine, vijeća, vijećnika gospodina Guđevića koji vodi sektor turizam, zato što imamo podršku i finansijsku i u svakom pogledu imamo podršku od njih. Ove godine sajam turizma u Beogradu bit će održan krajem februara, a direktor turističke organizacije Novog pazara smatra da će Novi pazar biti predstavljen na pravi način. Mi smo sposobni, imamo kadra kvalitetnog i profesionalnog da možemo na najbolji način da se prezentujemo, to smo pokazali i na sajmu turizma u Izmiru. Sada ćemo se kroz jedan segment pojaviti na sajmu turizma u Istanbulu i sajam turizma u Izmiru je odjeknuo u celoj Srbiji ovaj pozitivno jer smo mi predstavljali i region i Srbiju i Sandžak i Novi Pazar na najbolji mogući način. Prvi čovjek Novopazarske turističke organizacije očekuje pomoć ministara u vladi Srbije, doktora Sulejmana Ugljanina i Rasima Ljajića, kod izrade projektne dokumentacije za apliciranje kod fondova Evropske unije i Centra za održivi razvoj turizma u Sandžaku, Sandžačke kuće u Briselu.